ja ću pogledati. Ja ću pogledati mjesto dana večera, zato što ima utakmicu i nije u Beogradu, doći jako kasno, tako da ga treba tretiramo, dolazi u ponoć ovde. Ovaj, i dosta je zbog toga, ali sve čestitke Čengi, žalmo što nije nama večera za proslavimo. Pa čuva detente. Sa bebicom je naša dadilja divna i ona dosta vremena provodi sa njom kada mi nismo tu i kada putujemo negde na vikend. To je kada ja radi vikendima, kad je on u karantinu, ona je sa uglavnom i dadilja sa bebicom. A kada si teško da se odlučiš? Znaš kako jesu, to je osoba koja treba da pomoći za dijete, koja treba da bude da neko damo sigurne ruke. Ja imam tu sreću da sam pronašla predivnu dadilju koja je inače medicinski radnik, koja radi do Halo Baby i bila nama se zapadila, tako da definitivna osoba koja sve zna za djeteta i mislim da je ovdje pomoći, baš mi drago što smo uspjeli da naravno da bi većem da je gaća iskra tata. Naravno, naravno. Ja sam i morala bolje kad sam bila trudna da Katja i plave oči na njega i ima malo se menju plavo zeleno, ne mogu se kako bolje da nisu brown kao moje. A karakter? Karakter je malo mešano, ali mislim da drugarica kaže da gledam tako kao ja. Znači kad nešto ne dobije, to je bacakanje po stanu, to je bilo bi ako ne može da skopi, možda skopi kokice, to voli, to bacuje neke kuhove ili nešto, ako to ne uslovno, to pobaca iz nebe, da se želi sad da bude savršeno, kako ona to zamisli. Tako da uglavno to ne treba da bavu tome. Iskreno da, napravila sam dobru organizaciju, ja sam svaki dan sa svetom, osim vikendima ako nastupe, a imam ih uglavnom, ne postoji trenutno slovo, da ne provedem sa njom, naravno s to, je na nedelju da se budu sa drugaricama, pa povedem im sa nama, pa u šetu. Trening uglavnom svaki dan, ali ujutru kad je on u vrtiću, i onda tu mogu da sve iskopinem, pa kad se vratim iz vrtića, e onda ja sam na posebnom sportu. Kako je teško, znači, radi danas, obzirom da neko koleginicu ljubu da je rađu po 6 meseci. Znam, znam, i jedno na kosmo je znala moju Galinu da pita, ona slobodna i da je preporuče neko kada mora da je nije slobodna da će biti. Ne može. Ne može. Šalim se, naravno. Ali, učila ću se, ja vidim kosmo da je ona prezadovna jako teško. To je stvar, ono je svoje dete, nekako da je osobno podrži i sve da je ono što će neko. Ali, ono je da je stvarno malo pre Kuzma na svadje, da li se odizlaš kao milion dolara? Neka bilio. Laša, neka bilio. Neka bilio. Ne mogu da spanjaju što je, nije bilio bilio. Ja bih rekla kad to kaže ne izgleda kao milion dolara. Ja nisam kompetentan više da to govorim. Što govori svakom. I mene samo hvališ i hvala. Samo pićiš te i tamo s one strane ulaziš na sve strane. Ne voli baš toliko kao stari pitanje. Ne voli baš toliko kao stari pitanje. On mi je to nije nikrije, iskreno. Nije iz ovog sveta i nije da mu smeta, naravno u spisku što vaš svaki put i kad sam se ja ponedila na sali ste vas dnes i dao izjavu, iako nije htjela, ja sam rekao, naravno ćeš ispoštovati i sad me ispoštao sve kako treba, smo se izašli iz porodilišta, tako da ovo je moj deo posla, njegov deo posla. Ili ovo, tako da ja se ne bunim i kako njemu govora, tako će biti naravno. Nikoga neću siliti, nije šta i tako. Ja ću vam odmah pokutiti, često se naš muličar uzima i muziku od Grka, zatim sad Albanija preuzima primat, šta ti misliš o tome, da li se postoje autorska prava i kako je u tom času? Ne znam, verujem da ima dosta problema, ali ja nemam ništa protiv toga da bi se bi neka grčka ili bugarska pesa ili bilo šta da ja pozovem kao kompozitora i da mu platim, ako naravno želim da mu platim prava i da ja otpevam naravno na srpskom jeziku. Ja nemam ništa protiv toga, sad imam mnogo, mnogo dobrih pesama, ja volim da slušam grčku muziku, tako da, daj Bože da meni se namesti jednom da čujem neku pesmu koju bi se jako našla njoj, da mogu da snimim i da bude moja. Grčka ili neka druga? Iskreno ti kažem, pre sam za grčku, ali ne bežim od bugarske. A album je, sada se što preuzima primat, da li se čula za to? Ne. Kada bi ti ponudili tu? Aha, pošto da ne, naravno, ako mi se pesma svidi, ne, možda nije bitno odakle potiče pesma, bitno je da je svidi za dobro pesma. A ti se da vidi kako bi se dobro pesma? Iskreno nismo bili u Beogradu, ali ono što mi kažu stigli, nisam baš ako mi naravno po portalima jesam. Šta znam, uglavnom se šalju ljudi koji nemaju veze sa brandom i nas ne bi ni pozvali, niti bi raspustili video da predstavljamo Srbiju, ali, Bože moj, kogod bio,
Što se ti ne bi išla nikad recimo na izbor za pesmu? Bi otišla, ali misliš da bi mi, misliš da bi prošla? Što ne bi? Pa mislim da ne bi. Ja mislim da Narodnjaci ne bi prošli. A šta je to što se promoviše? Pa, ne znam kako da ti to objasnim. Jednostavno, uglavnom je da je bilo velika razlika između pop izvođača i folk izvođača. Uvijek su mi folk izvođači bili ispod tih pop izvođača. Tako da ne znam, mislim, njihova je stvar, ali ako mi se desi nekada da imam pesmu, ja ću se pojaviti pa ću vam kazati ono što pričam.